Peta knjiga Mojsijeva, glava 32. Slušaj nebo, govorit ću, i zemlja neka čuje govor usta mojih. Neka se spusti kao dažd nauka moja i neka padne kao rosa govor moj, kao sitan dažd na mladu travu i kao krupan dažd na odraslu travu. Jer ću javljati ime Gospodnje, veličajte Boga našega. Delo je te stene savršeno, jer su svi putovi njegovi pravda. Bog je veran, bez nepravde, pravedan je i istinit. Oni se pokvariše prema njemu. Njihovo nevaljalstvo nije nevaljalstvo sinova njegovih. To je rod zao i pokvaren. Tako li vraćate Gospodu, narode ludi i bezumni? Nije li on otac tvoj koji te je zadobio? On te je načinio i stvorio. Opomeni se negdašnjih dana. Pogledajte godine svakoga veka. Pitaj oca svojega i on će ti javiti, starije svoje i kazat će ti. Kad višnji razdade nasledstvo narodima, kad razdeli sinove Adamove, postavi međe narodima po broju sinova Izraeljevih. Jer je deo Gospodnji narod njegov, Jakov je uže nasledstva njegova. Nađi ga u zemlji pustoj, na mestu strašnu gde buči pustoš. Vodi ga u naokolo, uči ga i čuva kao zenicu oka svojega. Kao što orao izmamljuje orliće svoje, diže se nad ptićima svojim, širi krila svoja, uzima ih i nosi na krilima svojim. Tako ga Gospod vođaše i s njim ne beše tuđega Boga. Vođaše ga na visine zemaljske da jede rod poljski i davaše mu da sisa med iz stene i ulje iz tvrdoga kamena. Maslo od krava i mleko od ovaca s pretilinom od jaganjaca i ovnova basanskih i jaraca, sa srcem zrna pšeničnih i pio si vino, krv od grožđa. Ali se Izrael ugoji, pa se stade ritati. Utio si, udebljao i zasalio, pa ostavi Boga koji ga je stvorio i prezre stenu spasenja svojega. Na revnost razdražiše ga tuđim bogovima, gadovima razgnjeviše ga. Prinosiše žrtve đavolima, ne Bogu, bogovima kojih nisu znali, novim koji izbliza dođoše, kojih se nisu strašili oci vaši. Stenu koja te je rodila zaboravio si Boga stvoritelja svojega. Kad to vide Gospod, razgnjevi se na sinove svoje i na kćeri svoje i reče: sakriću od njih lice svoje, videću kakav će im biti pošljedak, jer su rod pokvaren, sinovi u kojima nema vere. Oni me razdražiše na revnost onim što nije Bog. Razgnjeviše svojim taštinama i ja ću njih razdražiti na revnost onim koji nije narod. Narodom ludim razljutit ću ih. Jer se oganj razgorio u gnjevu mojem i goreće do najdubljeg pakla, spalit će zemlju i rod njezin i popalit će temelje brdima. Zgrnuću na njih zla, strele svoje pobacaću na njih. Glad će ih cediti, vrućice i ljuti pomori proždiraće ih. I zube zverske poslaću na njih i jed zmija zemaljskih. Spolja će ih ubijati mač, a po kletima strah i momka i devojku, dete na sisi i seda čoveka. Rekao bih, rasijaću ih po svim uglovima zemaljskim. Učinit ću da nestane spomena njihova između ljudi. Da mi nije do mržnje neprijateljeve, da se ne bi neprijatelji njihovi poneli i rekli, ruka se naša uzvisila, a nije Gospod učinio sve ovo. Jer su narod koji propada se svojih namera i nema u njih razuma. Kamo da su pametni da razumeju ovo i gledaju na pošljedak svoj? Kako bi jedan gonio tisuću, a dvojica terala 10.000, da ih nije stena njihova prodala i Gospod ih predao? Jer stena njihova nije kao naša stena. Neprijatelji naši neka budu sudije, jer je čokot njihov od čokota Sodomskoga i iz polja Gomorskoga. Grožđe je njihovo grožđe otrovno, puca su mu gorka. Vino je njihovo otrov zmajevski i ljuti jed aspidin. Nije li to sakriveno kod mene, zapečaćeno u riznicama mojim? Moja je osveta i plata, u svoje vreme popuznuće noga njihova, jer je blizu dan propasti njihove i ide brzo što će ih zadesiti. Sudiće Gospod narodu svojemu i žao će mu biti sluga njegovih,
kad vidi da je prošla snaga i da nema ništa od uhvaćenoga ni od ostavljenoga. I reći će, gdje su bogovi njihovi, stena u koju se uzdaše, koji salo od žrtava njegovih jedoše i piše vino od naliva njihovih. Neka ustanu i pomognu vam, i neka vam budu zaklon. Vidite sada da sam ja, ja sam, i da nema Boga osim mene. Ja ubijam i oživljujem, ranim i isceljujem, i nema nikoga ko bi izbavio iz moje ruke. Jer podižem k nebu ruku svoju i kažem, ja sam živ doveka. Ako naoštrim sjajni mač svoj i uzmem u ruku sud, učinit ću osvetu na neprijateljima svojim i vratit ću onima koji mrze name. Opojit ću strele svoje krvlju i mač će se moj najesti mesa, krvlju isečenih i zarobljenih kad počnem osvetu na neprijateljima. Veselite se narodi s narodom njegovim, jer će pokajati krv slugu svojih i osvetit će se neprijateljima svojim. I očistit će zemlju svoju i narod svoj. I dođe Mojsije i izgovori sve reči pesme ove narodu, on i Isus sin Navin. A kad izgovori Mojsije sve reči ove, svemu Izraelju reče im, privite srce svoje k svim rečima koje vam ja danas zasvedočavam i kazujte ih sinovima svojim da bi držali sve reči ovoga zakona i tvorili ih. Jer nije prazna reč da za nju ne marite, nego je život vaš. I tom ćete rečju produžiti dane svoje na zemlji u koju idete preko Jordana da je nasledite. U isti dan reče Gospod Mojsiju govoreći, iziđi na ovu goru Avarimsku, na goru Navav, koja je u zemlji Moavskoj prema Jerihonu, i vidi zemlju Hanansku koju dajem sinovima Izraeljevim u državu, i umri na gori na koju iziđeš, i priberi se k rodu svojemu, kao što je umro Aron brat tvoj na gori Oru, i pribrao se k rodu svojemu. Jer mi zgrešiste među sinovima Izraeljevim na vodi od svađe u Kadisu, u pustinji Sinu, što me ne proslaviste među sinovima Izraeljevim. Pred sobom ćeš videti zemlju, ali nećeš u nju ući, u zemlju koju dajem sinovima Izraeljevim.